koji treba jednu nefunkcionalnu celinu, veliku celinu kao što je Prvi maj iz Pirota, da pretvori u funkcionalnu, da se oslobodi svog balasta koji ima i u broju radnika i u nedostatku onoga što je neophodno kvaliteta za trku na evropskom tržištu tekstila. Tako da ovaj projekat koji podrazumeva jedna velika finansijska ulaganja u sređivanje tehnološkog parka i sve tri proizvodne hale obećava puno. Mi samim tim zapošljavamo ogroman broj radnika u Pirotu koji zaista kuburi sa radnim mestima. Istovremeno, uz podršku države, omogućili smo da i svim onim radnicima koji su ni pri kraju svog radnog veka dobiju adekvatnu socijalnu naknadu kroz socijalni program izražen u evrima. 300 eura po godini staža u ovim vremenima može da bude primamljivo, posebno za ljude koji su na kraju svojeg radnog veka. Posao u tekstilu je jako težak posao, jedan od najozbiljnijih posao koji nije profitabilan, to moraju svi da znaju, i priča o velikim platama u tekstilu nikada nije bila prisutna i neće biti ni u budućnosti. Bitno je u ovom trenutku sačuvati najveći broj radnih mesta, obezbediti posao, novi investitor to obećava, ja verujem i znam da će to biti sigurno tako iz jednog prostog razloga koji je za mene uvek bio najvažniji. Najvažnije je obezbediti dovoljno posla. Dolazak jednog giganta kao što je Hugo Boss sa takvim rejtingom u Evropi i svetu, sa ugovorom koji je projektovan na 5 godina unapred, zaista garantuje svakom od nas koji ostanemo, odnosno oni koji pređemo u AH, Mura Parima iz Pirota, znači mnogo.